Yandva. Činio Obrenovac, jeste imali prilike? Bio sam ja ovdje dok je bila stara sala, kad smo počinjali, to je pre 1999, predno 15-14 godina, pa sam onda bio ovdje u fojeu, otvarala je neka dama neku izložbu nekih čudnih stvari, pa smo jedno, dve, tri numere uradili u fojeu, apropo otvaranja te izložbe, tako da sam bio u Obrenovcu, ali davno. Da, ali ovo nije ista priča, znate. Ja. Postoje neki numere koje već za 19 godina ono traže, pa znam da ovaj... Jer ja na ovo najviše volim da radim u nekim prostorima gdje ljudi mogu da naruče piće i zapale cigaretu, pa onda to traje po 2,5-3 sata ovde. Je nevaspitano... A dobro, tako je i predviđeno bilo, čini da, mi se, da. Ali ovaj, ovde ne je vaspitano držati ljude, držati od sati, 20 sati, po maksimum. Predviđeno je sat i po sati 40, to zavisi od radske reakcije publike. Znate, svaki kabar ima početak i kraj, i ja to napravim numere, ali ono između što pričam, to je čista improvizacija, tako da zavisi od reakcije publike. Svaki kabar je nastao tako u jednom čudnom vremenu, 99. godine, tada smo pričali o gluposti rata. Zapravo, ja koristeći poeziju, jer 99% kabarea je sastavljeno od poezije naših klasika, savremenih pesnika, anonimnih pesnika i postoje dve, tri priče koje su povađene iz nekih pozorišnih, ne znam, monodrama, novinskih članaka, to je samo nekih 5% u smislu, pošto sam shvatio da narod, sve više narodu potrebno da se ne smeje, jer ujutru kad otvorite oči po vesti, pustite, oni vam prete kako će vam skinuti još 5000, pa će biti ovo, pa će biti ono, još jako za crnim uveče, onda pre spavanja komotno da isečete vene. Naime, ja pričam o našim životima, o životima koje trenutno živimo, koristeći poeziju, koristeći ili zloupotrebljavajući, nazovite to kako hoćete, tako da, ne znam, pevamo Lazu Kostića i Brano Crnčevića kao moderne balade, Balaševića govorim kao ozbiljnog pesnika, međutim, kada kabare traje ovoliko koliko će trajati večeras, nemoguće ispričati sve, ali zato ne postoje dva ista kabareja. Kada bi ovaj program ponavljali, recimo, 10-11 uveče, on bi bar 30% bio drugačiji i različit, i to je jedna od specifičnosti kabareja, ne postoje dva ista kabareja. Pa ne znam, postoje razni ljudi i ne možete ukusima je bespredmetno i nevaspitano govoriti. Ja sam imao ideju i možda ću to je realizovati, pošto ne znam koliko ćeš ovo raditi, da na kartama bude štampano da je ovo samo za ljude koji su završili srednju školu pa nadalje. Šta to znači? To znači da mene publika koja voli, ne znam, da sad ne ogrešim dušu pa ne spominjem razne imena, ali razne starlete koje pokušavaju da upeve starletane, koji se slikaju po novinama, koji prate parove, koji prate reality, a mene oni ne zanimaju. Ja više volim da radim pred 10 ljudi koji umeju da slušaju i umeju da čuju. Ne tvrdim da će se to njima dopasti i da se to njima dopada, ali ljudi, polusvet me ne interesuje. Muzičari koji su sa vama... Su najbolji. Zašto su najbolji i da li je teško, recimo, ukomponovati Lazu Kostića u jednu modernu melodiju? Ne, nije teško. Pre svega, to su moji drugari, a nastavno što su oni od jednih boljih muzičara, po mom skromnom mišljenju, u Beogradu, i meni je velika čast što su oni pristali da rade sa mnom. Tako da, pored tih nekih mojih priča i poezije, zaboravljene neke, ljudi koji budu došli, ako ih bude bilo, će imati oni koji čuju, imaće priliku da uživaju u sjajnoj muzici. Gitarista je Duda Bezuha, koga svi oni koji prate muziku nije potrebno predstavljati, ili po meni on je jedan od trenutno najboljih gitarista u Srbiji. I Branislav Zarin, čovek koji je ceo život proveo u muzici, doduše nema tu vrstu popularnosti i medija, ali je sjajan
klavijaturista i meni je, opet kažem, izuzetno zadovoljstvo što su oni pristali da ispoštuju moj mali sluh, 2,5 tona u glasu i minimalno muzičko znanje koje posjeduje. Ovoj kabaret traje već, nećete verovati, 17 godina i malo jače. Da je meni to neko rekao, ja ne bi verovao, to je, ne znam, ja nisam, brojao sam do 1000, onda sam prestao da brojim. Znači, ne postoji grad u Srbiji gde smo bili, gde nismo bili barem još jednom. Kabare je bio u Australiji, kabare je bio u Kanadi, kabare je bio jednom 4-5 puta u Cirihu, u Ženevi, 3 puta u Parizu, 2 puta u Madridu. Kabarom sam obišao ceo svet i jako sam ponosan. Ja sam prvi koji je sad, mnogo mojih kolega se odlučuje da rade ovu formu, ali ja sam, eto, 99. za vreme bombardovanja, on je slučajno nastao u pokušaju da ostanemo normalni dok su nam poklonjali ove poklone Milosrdnog anđela. Mi smo to napravili u modernoj garaži i onda su to ljudi počeli da dolaze pa da dovode familiju i onda smo mi krenuli da naplaćujemo karte i kabare se prvo zvao Tri ratna druga, pričajući o gluposti rata. Te priče uglavnom su bile bazirane da se ratom ništa ne može rešiti. Opet, isključivo od svog postanka kabare poeziju ima kao svoju bazu, pa smo onda pričali, ne znam, Put u Evropu posle 2000. godine, pa smo onda pričali, ne znam, kako se sve zvalo. Danas je možda jedan naziv koji ljudi i odbije. Ja pevam svoj bluz, jer bluz je muzika, ne znam, tuge, raspoloženja, bluz je muzika kroz koju se mnogo toga govori, a obzirom da je moja želja da progovorim o našim životima, onda je u ovoj digestoj varijanti, i to nemoguće, mislim, nemoguće, shvatio sam da su ljudi željni da odu nasmejani iz sale dobrog raspoloženja, i suština je da se trudim da svako od ljudi pronađe svojih 5 ili 10 minuta koji će mu se dopasti, jer je nemoguće napraviti predstavu za 200 ljudi koje će se svih 200 dopasti, ali i ovi drugi dok budu slušali ono što im nije blisko srcu, neće im biti dosadno, sigurno. Svašta se rodi u mutnoj vodi, lukavno vreme, i to koji smoći, krašiva, obuđama, i što žive, nađu tuć, maleno je rodi, već će se bolje, ne paziš, ili će, ne zve, kako da beže, dosta. Ne čudan način koristit će isključivo poeziju,
srpskog klasika, zaradnih pesnika i nekih kanalnih pesnika. I nadam se da će i večera se ostaviti da zadrže vašu pažnju, ali ova priča ne bi bila moguća da bi moji drugara. Pre svih, dečka sa moja leva strana, tu da vezim, jedan aplauz za služenja. I ništa manje važno, Branislav Zarin. To se dobitelo što radimo slobodno, pogotivite, a vam se dobitelo slobodno zvišljite, jer to bi bilo to. Hoćemo da počinimo. Ajmo. Ti me ćeš uđu, te ćeš da brinu,
ostavite me na miru, ne vole. Tranziciju, aukciju, donaciju, onuciju, pseudonim, zetu, silu, Al-Kaidu, civilu, ne vole. Demokrate, političke, psikopate, liberale, radikale, SPS-ovce, SPO-ovce, DS-ovce, DSS-ovce, ovaj, Dveri, G17 plus, sad imamo Napred Srbijo, ne daj Bože, bit će nazad Srbijo, Žene u crnom, Moleri u belom, ima i jebeš, ne može i nabrojati. Pesnik sveta.
Miroslav Mika Antić. Gosa Mika, Garavih Slokaka, Mika Bači, iz Široke Bačke, Paor i Čobar iz Ravnog Banata, Ciganski knez, Ružokranica, poslednji vojvoda, Vojvodine. Nikad ga ne videh bez konja i sokola. Konj da ga nosi po banatskim pustama, a sokol da mu zvezdu padalicu iznad mokrina lovi i ulovi. Pa kad ono zabasamo u napuštene vetrenjače, u razbojnička svratišta, pa kad svi svrata poviču, pa ti si bre, Miko! E onda mi Kantić postane violina, bude truba, bude bas, bude Li-Tai-Po, bude Kato, bude Vion, bude Ljermontov, bude vino, bude cveće na stolu. Namonite gore kako Đure Jakšić, a opet da ga na ranu priviješ kod desanu. Dogodio se jednom na zemlji Miroslav Mika Antić. Da. Dobar vetar, kapetane. Kapetane, gosan Miko, bre. Dobri rode nebeske njive, ej bre, Miko. Miko Bači. Doviđenja, Miko. Kišo zlatonosna. Pa putuj, brat Miko, poslednji vojvoda, vojvodi. A u vojci sam stekao druga do groba i hroničnu upalu zgloba, suvenir na stražarske dane. Ušao sam na prstima, mati beše već budna i brzo se me krstila, reče Bože, prošlo je kroz čas. A baš si stigao dobro jer svatovi su tu kraj nas, pa će ti svirati, a ti ćeš birati. Svatba beše kroz svatba, i šta da se priče, parada, pijanstva i kiča. Poznata cura u belom i već po redu poželih im zdravlja i sreće, iz ruku mi otela cveće i sakrila pogled pod velom. Tad ne spaziše cigani. Kum je tražio pesmu, ali ja sam stigao. Širok osmeh i zlatan zub, znam da nije ti lako, nemoj danas biti grub, nego zapovedi šta ćemo svirati. Svirite mi, svirite mi. Jesen stiže, Dunjo molja, a polako, da mi ne bi koja reč promakla. Znam da nije pesma ova za veselje i svetovac, ali ja moram čuti tu romansu, Dunjo moja. Sklon te čaše i bokale, razbio bi sve to čale da je kojim slučajem od stakla. Znate, nije lako biti tako u ovom pa napisati, recimo,
tekstove moje Roze Brusthalter. Pa onda imamo ono Plitak potoka, voda duboka. To su već mi, to je filozofija. Ja sam se mučio, međutim bez rezultata. I pa mi je na pamet da otvorim neku čitanku učbenici, srednju školu, šta je, valjda. I slučaj je onako kako sam otvorio, Laza Kostić. Među javom i med snom. Pokojni Pera Kralj govorio da je to najljubavnija pesma napisana na našem jeziku. Ja nisam siguran da je najljubavnija, ali sam siguran da je to prva pesma koju sam napravio. I tako je to krenulo. Evo kako izgleda, možda se i vama dopadne. Noće se opet pada snijeg.
Ne izlazim iz kuće već 3 dana. Sve što čistim, kad prođe onaj hajvan s grtom, a gdje ću pojeći? Aut se zaglavio u brdu iz njega što onaj šupak na guro, baš ispred moje kapije i hladno je, brate. A kažu da će noće spasti novih 10 cenata tih govana. Pa ide na 28. decembar. Prognoza je bila loša. Palo je pol metra. Joj, ako ovako nastavi reći otopi do 1. maja, Boga moga. A grtalca se zaglava. Joj, meraka! Pa to nije jelen, to je slon jebog. Ima 1000 kila, Boga moga. 3000 dolara štetli na novom autu. Pa te jebene nemani trebaju biti pobijene sve do jedne. Pa što je lovci ti popiše sene s jasnom gnijem? 3. maj. Odvezao kola kod menčara da ispravi ono što me kreknu ona jele. Joj, kad je on čovjek digao auto na ono dizalo, nije on i ja, ne možemo da vjerimo, bila novo auto, nema njemu pogodine. Koliko je ono zahrđalo od jebene soli što je svuda po cesti postupaju. 10. maj. Selim na Floridu. Ja ne mogu da zamislim da iko normal može živjeti u ovoj jebenoj Kanadi. Sada na ovo išla ona šarnić jer ostajete ovdje sunce tuđe, ali nećemo da živjeti. Nošen dahom sna, doleta je crni gol na moj. Zašto ko da zna, al to sam jutro dočekao umora. Ko da sam i ja letao s njim krilima teškim olovnim i vidio svet sakriven iza zlatnih oblaka. Ako umre vlad, posadi mi na grob samo rozvore. Ne dozvoli tak da naprave od toga tužni 3. čin. Nek mi ne drže thank you.
za njim, život je u fucari, hollywoodski film. Svi smo mi malo dranili, čutvali ili galanili u tom spektaklu. Neki su rođeni za maske, drugi statiraju do daske. Ja sam pozitivan, negativan tip. I kao svi iz stare škole radim, sve slovo može. Malo i da se...